Izvolite. Hvala lijepo. Koliko je? 23 kune, molim. Hvala lijepo. Oprostite, ništa. Izgledate mi poznati, pa... Pa ne znam, vi ste odavde. Ne, ovo slučajno sam, bila sam u Varaždinu. Pa dobro, možda ste koji put prolazi, sad već jedno 3 godine ovdje radim, tako da... Nema veze, ne znam, ličite mi na nekoga, ali ne mogu se sjetiti, ništa. Možete mi vratiti ostatak? Slušajte, velika je novčanica. Znam na koga me podsjećate. Na koga? Gospodina Čačića. Ali on je puno deblji od vas. Ne, puno ljudi mi je viš to reklo, ali on je stvarno puno deblji. Da, on je jako ogroman. Da, da, ogroman je, da. Ja sam ovako gracilan, tako već jesam. Kako to vi mislite? Toliki. Pa vi ste ministar.